od 15 do 5 da ni griza, onda ja ne znam. Kužiš. Samo nemoj zaspat, da boš opal. Push pause. Opa. Odmorit. Sibam ja isto malo se sad odmoru. No, mam krevet. Gdje bi mogao zaspat sad? Ja, 100%. Ja isto, ja kad mene tak ubije me to ujutro. Ja volim po danu spava. Da, ja isto. Tu po ljeti kad smo tu bok te isto po danu ga roknem. Kad si umoran. Sat, no. Onda, i onda na kupanje. Tu moram stat, onda je grizbom dobu. Možeš si mislit. Evo, kaj sam ti rekao? Moram tu stati. Ovo je plavica. Znaš da sam se o tome razmišljao. Evo ti, tamo sam nešto stao. To je malo odmotaj. Polako, polako. To polako, ajde. No kure smo mi ne. Nemoj forcirat samo. A će ona, ovo je epiko. Blue fish. Ujebote, lijepo je. Mamu, ujebote, meni nije spala. Jesam ti rekao da se moram tu stati, da onda gris dobio. Ček samo malo, odmotam. To ti ja govorim. To ti zna biti niš i onda ti krene. Di ti lupila visoko? A ne, pustio sam ga ja do dna. Bobber. Jesi debela. Dobro. Prasica. Prasica, klapa je. Boš i ono. Pripomoglo mi. Ne trebaš ništa. Nima. Sam bacaj dok su tu. Rade samo na tu boju. Ma vraga.
Hehehe.